Momci, dobar dan. Dobar dan. Vidim, malo pre stojite na terasi. Bilo mi je drago da ste došli ovde. Vi znate da mi podržavamo sve ono što je dobro, sve ono što, od čega ljudi imaju koristi, i ovo što ste mi vi ispričali malo pre je nešto čemu treba, da tako kažem, i razmisliti i dati vam podršku. Ovo je neka moja sugestija. Evo da vas čujem, ko će prvi? Ajde, ovo će ti. Đorđić Marko, predstavnik fudbalskog kluba Temac iz Temske. Dobro. U dogovoru sa fudbalskim klubom Dragoš iz Radin Dola, dogovorili smo se da se ujedinimo, pošto nemamo dovoljan broj igrača, ni fudbalski klub Temac, ni fudbalski klub Dragoš. Nismo hteli da menjamo ime, dogovorili smo se da to ostane fudbalski klub Dragoš. Ali smo isto tako se dogovorili da domaćinstvo, domaći teren nam bude u selu Temska, pošto Dragoš iz Radinog Dola nema svoj teren. A i zbog sela, zbog Temske, zbog tih ljudi tamo što žive, da bi vikendom imali neku razonu. I naišli smo na problem u fudbalskom savezu, da nam ne dozvoljavaju da budemo domaćini u selu Temske. Vi ste to zahtev podneli kada? Ima dve nedelje. Znači, pa ne, oko 15. tamo, kad je bilo... Dobro, i šta sad? Dragoš i Temac su spremni, prvenstvo još nije počelo. Nije. Započinje za vikend. Da, i šta sad? Jeste žrebani Dragoš i Temac? Ne, Temska je odustala od takmičenja i nema, ne takmiči se više. I nisu u žrebu? Ne. I oni hoće sa vama zajedno? Tako je. I mi smo ta dva kluba spojili u jedan i tako znači nastavimo se takmičimo ove sezone. Pa kako obrazlažu oni? Jesu vam dali nekakvo pismeno, pismeni odgovor neki? Ne, mi smo slali pismeni zahtev i Sveti u Savezu i Nenadu. Obratili ste se Gradskom futbolskom savezu? Tako, obratili smo se savezu, dali smo pismenu, u pismenoj formi i dali smo, nikakav odgovor nije stigao. Da li igramo na Ciglanu, da li nastavljamo ili da li je preimenovano da igramo u Temsku. A ovako u razgovorima, šta vam oni kažu? Objašnjavaju nam u vezi nadoknade troškova za gostujuće ekipe. Što ja ne razumem. Šta ne dozvoljavaju? Pa traže nadoknadu troškova putovanja valjda za gostujuće ekipe do sela Temske. Pa, a nigde ne postoji ni u jednom... U pravilniku nigde to ne piše. Protivničke ekipe su dostavile sve do jedne. Sve do jedne, osim Rogo City. Dostavile su... traže naknadu troškova za putovanje. Ko 3, ko 6, ko... Nije bitno. Nije bitna cifra. Znači, niko se je podržao od klubova? Osim Rogo City. Samo fudbalski klub Rogo City je stao na našu stranu. Pa dobro, mogo je savez da nadoknadi to. Valjda je cilj očuvanje klubova. Pa, tako mislim. Ali ne razumem ni što bi savez, jer ako je budžet određen za celu godinu, on je određen i za fudbalski klub Temac. A fudbalski klub Temac više neće se takmičiti u stvari u ovoj sezoni i te pare ostaju za taj fudbalski klub Temac. A koliko vam, ajde da pitam i to, koliko vam oni određuju godišnje da, po klubu? Za šta? Pa koliko vam daju savez? Savez samo plaća sudije, ništa. Ne savez, nego opština. Opština plaća klubove, a savez ništa. A keš, ono, finansijski, ili dobijate neke pare? To sami. Sve ostalo sami? Sve sami. Opremu sami, sve sami? Sve. Putovanja, sve sami. Pa zato se izmanjuje broj klubova? Pa mi smo rekli, ako nama ne dozvole da igramo u Temskoj, mi ćemo, nećemo nastaviti tako. Tako da će dva kluba sada se ugasiti. Gubimo dva kluba. Tako. Prošle godine je bilo 12, sad je 10, bit će 9. Dobro, u Gradskoj prvi postoji odeljenje za van privredu. Ima tamo ljudi koji bi trebalo da razmišljaju o sportu. Jeste se obraćali nekim dopisom njima? Ne, mi smo poslali opštinskom savezu, okružnom savezu, smo poslali pismeno na adresu i to je to. Dobro, ono što vam obećam to je da ću pitati gospodina Nenada Đorđevića, koji je predsjednik Gradskog saveza, je li tako? Tako. I naravno, pitaću u Gradskoj upravi.
da li im je stalo da postoje klubovi u selima ili ne. Pa izgleda da ne. Evo, s obzirom da je Vidojko Panajotović, bivši fudbalski sudija i fudbaler, a u gradskoj upravi zadužen za selo, svratite do njega, evo to je moj predlog, a ja ću i njega da pitam. A gdje možemo njega naći? Njega, gore u gradskoj upravi. Eto, toliko. I interesuje me kako, ako je gradska liga Pirot, ta opštinska, kako se zove, kako može onda Željuša iz Dimitrova, ako nije iz grada Pirota, da igra opštinska? A oni su se prvi pobunili protiv nas. I oni su na budžetu, plus. Tamo? Tamo, da. Da. Jedini klub. Oni su se prvi pobunili protiv da se igra u Tensku. Momci, hvala, idemo dalje, borit ćemo se. Tako. Hvala i vama.